Od ovog nema dalje. Milica Veselinović je rešila da razgovara sa Bilalom Brajlovićem u njihovom odnosu. Naime, Milica ljubomorisala Bilalu na druženje sa pojedinim zadrugarkama. Da li će posle ovoga Bilal pobeći iz zadruge i kao što se spekuliše pred samo superfinale, ostaje da se vidi. Meni si ti najviše značio, drugi nisu, rekla je Milica. Ostavi me na miru, ne zanimaš, rekao je Bilal. Šta ti meni radiš sa Anom Spasović, prebacila je Milica. Ja ništa, a ti si samo išla sa jednog na drugi, dodaje Bilal. Ti, devojko, moraš da smržaš, rekao je Bilal. Ja sam srpska Kim Kardashian, dodale Milica. To si ti rekla, rekao je Bilal, koji od Milice traži odustane i kaže šta osjeća prema njemu, a ona nije htela.